I pozdrav svima, dobrodošli u još jednu epizodu Serbian Gaming Nation. Danas ćemo igrati Slendermana, znači vidjet ćete gameplay kako ga igramo, ali ovo neće biti Slenderman na PC-u. Nastavi. Nego ćemo ga igrati na Android telefonu kod mog brata Đoleta, koji upravo snima. Đole, kaži ćao. Ćao. Ćao, ajde upali telefon. Čekaj, moram kažem nešto. Ajkola, Drakola, majmau, mjau, mjau. Idemo, igramo. Levels field, ajde. Iza. Na najlepše. Ne, idi na hard. Šta je? Dobro, Inače, malo pre smo... igrat ćemo 3-4 videa. Malo pre smo igrali jedan put i igrali smo na easy i mi idemo. I stanemo od jednog drva i te kažem... Do tog drveta. Pa dobro, nije baš bilo to drvo i pita me Đolebe, gde je on? Možda iza tebe i kad se okrenuo, lele! Dečko samo što nije pao sa taburenceta. Šta je ono? Crkva? Neću to. Idemo, hranimo patke. Vozi Miško. Gdje smo prebeš pili ovo? Pogledaj sad odmah iza tebe možda. Neću. Neću ukjeli. Evo vidim, iza tebe si ti. Nemo da zezas. Što ti poplave? Šta mi bre poplave? Eto je ta kuća. Nema ga. Malo pre bio tu papir. Probaj da okreni se. Šta je to? Nije ti kurac. Zažmurio sam. A što žmuriš? Što žmuriš? Dobro igram opet. Vidi ga. Šta je ovo village level? Pa to, leveli, hoćeš na field kao neko polje ili village selo, idi na village. A sad ideš na easy, ide na easy. Neću se ukenjao. Oče banano, neče banano, mnogo dobro. Čeka da uzmem jedna bombona. Evo ga sele. Sele. Vidi ga, će dođe Slender. Vidite ljudi, to je selce. Pogledaj odmah iza tebe. Nema nikom. Cijepamo pravo. Nemoj da žmuriš sad. Morat ću. Gdje ćemo? Ti mi govori, ti si navigacija. Za 15 metra... Ajde idi do te ove vrtenjače. Ne smijem, okej. Ne mljakaj. A? Imam te. Aknem ti go. Pogledaj sad iza tebe. Ne smijem. Pogledaj levo od tebe. Ne smijem. Idem na drvo. Gdje si drvce? Malo ću te zapiškim. Pogledaj sad desno od tebe. Iza mene. Ma nemoj. Jeste sad mi kamera. A šta je ovo desno? Ne smijem. Ukuči mi se prst, mora promenim ruku, jao. Ajde, Đole. Jao, šta je bre ovo? Lele, ali mislim... Ali mi ide puls u ruku. Dosta si šorao, ajde. Ne smijem, Batu. Hoćeš ja da okrenem, daj. Stani. A ponovo si žmurio. Sad ćeš ti da snimaš, ja igram, ajde. Neka drakči. Evo go banana. Pomoz daj be. Bog, pomoz Bog. Pomoz Bog. Idemo i ja na village. Međutim, easy. Čekaj, malo mobilne na vama se vidi.
Inače, posle ćemo da igramo Five Nights at Freddy's. Da. Čekaj, vidim da li odmah nije iza mene, bre, on se stvara negdje. Neće odmah iza tebe. Traži papiri. Valjda se papiri traže. Jeste, da nađem 8 papira, šta onda posle? Ja sam Slenderman i jurim njega. Otvori oči! Otvorio sam. Jesi, ja. Hoću sad da ga vidim. Popiški malo drvca. Da se ne zasuši. Sad stani tu. Da vidimo. Cemetery. A idi malo na desno, ne vidi se. Old house. Ali ne razumem kako može... Nisam govorio ovaj. Počeo da kašta kako se plašio. Ne razumem kako može da bude, znači iza mene gledam, iza mene nema ga i samo se... Gledam iza mene, nema ga, okrenu se drugi put, ima ga. Sada igramo papir, kamen, makaze, ko će da igra? Evo, ja ću da stavim, čekajte, stavim tu. Stavim tu. Ovdje. Mani to, ajde. Papir, kamen, makaze. Papir, kamen, makaze. Papir, kamen, makaze. Ti igraš. 3 runde valja. Ne, jedna gotovo kraj igre. Igra tetko. Ajde da igra tetko. Sad će se sve vraći, detko. Ene ga. Ja ih svi vidim. Eno ga. Ali kod ovog će se poremeti sistem. Kobasica. Će sve napred piše pozadi. Pozadi limunada ne, pozadi čokolada napred limunada. Dobre ti ove to fikse. To fikse, Da li da uđem unutra? Ne znam. Da, ljudi, ne pominjem ponovo, možete kupiti premium akaunte za Mindplex na mojoj Facebook stranici. Ako vam se sviđa kanal, subscribe. Misliš mjau. Pa, Akula, Drakula, mjavio. Ja tamo ne smem ići. Znači kad vam se kamera muti, znači da je on iza vas. I nikako se ne okrećite, nego cepajte pravo. A ja mislim da vidim papir. Ne smijem da se okrenem. Jedan akaunt je 300 dinara. A eno ga. Ko? Eno ga. Ko? Vidio sam Slendera, poslije ćeš vidjeti. Poslije će vidiš pozadi. Kad premotamo. Beži. Vidio sam ga. Gdje si ga vidio? Pozadi tamo kod onu ogradu. Ja ga nisam vidio. Pa ja jesam. Znači 8 papira treba skupimo da bi prešli. Jao, evo ga groblje. Neću, još sam mlad. Neću da idem u groblje. Ha? Ja ne smijem nositi, ljudi. Vi kako hoćete. Pa... Iza mene je. Čim ne mogu više nositi. Samo stoji tako, njemu će se pripiša mora ide negdje na drvo, ćemo dosaditi. Ima i on covek dusu. Što se smiješ? Evo ga. Što se smiješ? Vi vidite ga, ljudi, evo ga. Ne smiješ da mu pogledaš u glavu, ajde, drži kameru, ne stao. Vidite kako je nestao. Snimaju lepo. Pa snimam lepo, nego mi smeta tvoja ruka beš tamo. Ma i ja moram igram. Drži kameru malo na dole, ali da mu ne vidiš glavu. Dobro, toliko. A ne, nisam siguran ko mu vidiš glavu, a? Vidi ga. Evo ga. Kako me trznu. Snima ljudi. Evo ga televizor. Snimam. Da li da idemo unazad? A može ovako, daj. Ne. Evo. Evo ga, desno.
Evo mu je noga. Ili ruka, ne znam šta je. Sad čekamo da... Ruka. Čekamo da nestane. Kako je ružan. Čekamo da nestane kurva. A sada 3, 2, 1, beganja. Beganjac. Beganjac. Nećemo da kažemo ljudima da smo pički. Igramo. Normalno. Lepo snimaj, ne ubližuj toliko, ništa neće vidjeti. Ljudi, koliko idem brzo. Došlo mi da zalijem ovo drvo. Ne. Eno ga papir. Gde? Eno ga papur. A to li je to? Pardon. Ja učini mi se kode na znaci. Od drvo, ovdje na snimak. Inače, nisam mogao da snimam facecam zato što ga kući nema, mi nisam kući, nego sam kod... Eno ga ljudi. Ili nije? Eno ga tamo kod drvo. Kod koje drvo, pokaži. Eno ga. Idi malo. Ne smijem. Što? Eno ga papir. Što ti tako loša kamerica? Nije loša kamerica, nego mutna. Čekaj da ju brišem. Od šta? Nije, nego nisi uključio blic. Evo ga, brisno to. Može sad? Ne može. Što? Daj meni, ti nastavljaš. Ajde. A neće, Jack, da vapim jednu bombonu. Šta smo ih izeli? Inače, ljudi, sada ja snimam batađole. Ti, da snimaš dole. Dobila je angažman u građanskoj operi, Moramo. Gdje ste jednoga tamo? Idu. Malo još na desno. Moramo ovako malo nezgodno. Evo ga. Evo ga. Evo ga vamo. Ne. To vam pričam. Idi papir, eno ga papir. Makar jedan da uzmemo, ne moraš da staviš, samo ga pokupi i beži. Da, pritiskam ništa, ne? Ne. Pokupljen. Izvinite to što se čuje malo u pozadini, ali nadamo se će biti dobro. Bitno da smo igricu snimili. Da. Op, čekaj malo da razdvojim prstići. Da ne smeta. Mislim da tamo vidim neki list. Ili ne. Mislim da ne smiješ da uđeš u kuću. Neću, ulazim unutra. Aj, ne može da se uđe unutra. Može. Evo ga, gde mi je prst? Dobro, beži. Kako uspe da se stvori tako? Možda čovek koristi TPA. Flešniku moje voćne. Da se daš. Šta ćeš, ne mogu drugačije snimam. Idu mi bale, će ti pade na ruku. Mjau. Znači sad znam foru, kad ti se kamera zamuti, samo se okrećiš i bežiš. Aj se okreni. A, sad ti me smeš. Hoćeš? Game over. Ve. Nisam žmurala. Eto, okrenuo sam se. Nisam žmurala. Aj, nešto drugo. Sada- Very scary. Sada ljudi,
Šta je ovo? Sa limunom, napolitanka. Koliko se već snima? Koliko se već snima? 15 i 27. Dobro. Oće, neće. Malo dobro. Ovaj je dio odpočeo, mislim. Čekaj, ja bijem vazduh. Razbio si prst, nisam je osadio. Mnogo dobro za hranu. Oće, neće. Seci. I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u još jedan epizod. Seci, idemo ponovo. Džensina.